Dobro večer. Emisija 1 pa 3 i u novoj godini. Malo drugačije što se tiče konstelacije gostiju, pošto po prvi put imamo tri političara na istom mestu. Dakle, sva tri političara su inače bila u prošle godine u ovoj emisiji. Može se čak reći da nije 1 pa 3, nego 2 na 1, s obzirom da su dvojice Demohrišćanska stranka Srbije, a samo jedan je Liga socijaldemokrata Vojvodine. Moja malenkost može tu da pomogne samo što se tiče geografske one odrednice, jer da kako ja sam iz Vojvodine, opredeljenje vam naravno neću otkrivati. No, šta ćemo da uradimo večeras? Pokušat ćemo, ja sam zamolila moje goste da pošteno i otvoreno pričaju o politici. Dakle, koliko se pošteno može pričati o politici i koliko poštenja u stvari ima u politici. Sa nama večeras će biti Milan Staprotić, Vladan Batić i Nenad Čanak. Gospodine Protiću, dobroveče, dobrodošli po drugi put. Dobroveče, bolje vas našao. Jedan pa tri, tako je. Pošto smo s vama obavili onaj pojedinačan deo razgovora već kada ste bili, ja bih molila, još uvek smo u fazi nove godine, sumiranja rezultata. Dakle, iz vaše vizure, presek prošle godine, šta je to ostavilo na traga na vas kao političara i kao građanina? Ono što je moj osnovni utisak, to je da na ključna pitanja nismo našli odgovor. Ili oni koji su bili zaduženi da nađu odgovor nisu ga našli. To se odnosi na prvom mestu na definisanje i rešavanje državnog pitanja Srbije, a s druge strane na definisanje našeg odnosa prema međunarodnoj zajednici. I zbog toga svi oni napori koji su uloženi da se nešto u suštini promeni su ostali nedorečeni. I to je onako za mene opšti utisak 2002. godine, koji možda mnogi ne vide ili u njemu ne prepoznaju pravu suštinu i pravi interes naš u ovome trenutku, ali meni je potpuno jasno da od regulisanja ta dva pitanja zavisi budućnosti nas i budućih generacija. A šta očekujete od naredne godine? Iskreno da vam kažem, koga su zmije ujedale, taj se i guštera plaše. Prema tome, samo da ne bude nekih velikih neprijatnih iznenađenja. Već će to za mene biti dovoljno. Sad mi kažete, za kraj ovog pojedinačnog dela razgovora, može li pošteno da se priča o politici? Ali stvarno, ja vas molim večeras iskreno, pošteno o nekim stvarima da pričamo. Ja sam uvek govorio iskreno i pošteno i često sam za to plaćao cenu. Tako da mislim da naši građani već sad mogu da zaključe da ne samo u politici, nego uopšte u javnom životu, pa i u svakodnevnom životu. Iskrenost, otvorenost, poštenje, lični integritet ima svoju cenu. Samo je pitanje šta čovek bira. Kod nas je u poslednjih 50 godina gotovo postao manir, način ponašanja da se lična korist pretpostavlja ličnom integritetu. I zbog toga je to i do danas ostalo dominantan način ponašanja. Ali eto, nadajmo se da će sa krupnim promenama bar ove buduće generacije se odučiti od te rđave navike, jer ona nikome ne donosi dobro. Jer u krajnjoj liniji čovjek na kraju pogleda iza sebe ili pogleda sebe u ogledalu i onda ima ozbiljan problem kako sa samim sobom da izađe na kraj. Prema tome, to nije pitanje u osnovi, bar za mene, odgovornosti pred drugima, nego pre svega mogućnost ili način da opstanem sam sa sobom. Znači večeras pošteno? Uvek pošteno. Taj slogan vam se sviđa, pošteno? Jednom je već korišćen u politici. Ja bih više voleo da upotrebimo neki drugi, jer se mnogo što šta ovde iskvarilo, pa i taj izraz pošteno. Ali recimo da bude otvoreno iz srca, iz ubeđenja, onako kako stvarno mislim. Dobro, držim vas za reč. Vidimo se u drugom delu emisije. Samo izvolite. Hvala vam lepo. Idemo na reklamu i očekujemo da u studiju dođe gospodin Vladan Batić. Dobro. Izvolite. U crvenu stolicu. Kažite kad može. Javljate mi. E tako se gospodin Batić u jednoj prošlih emisija 1 pa 3 bunio što je bilo mnogo reklama na televiziji Pink. Jeste se malo navikli na to da ima reklama? Pa vi ste nas ovako prilagodili na
ta iznenađenja, evo sad smo opet čekali sat vremena, ali ko čeka, taj da čeka. Pa dobro, mi živimo od reklama. Mene, to je pomak u odnosu na prošlu godinu, prošli put je bilo skoro 2 sata. No, dobro, dobro reći, dobro došli po drugi put. Bolje vas našao. Volela bih da iz vaše vizure vidim šta je to na vas ostavilo traga u protekloj 2002. godini. Pa dve stvari, s jedne strane nepostojanje volje da se napravi jedan raskid sa bivšom vlašću, čini mi se da su čak snage bivšeg režima počele da dižu glavu. Nema želje za onim što je trebalo da bude učinjeno odmah nakon 5. oktobra, a to je jedna opšta lustracija. Čak vidimo, sve se to sad smešalo i na raznim prijemima, u raznim prilikama vidimo da su vaskrsli ti duhovi prošlosti. Čini mi se da zbog toga plaćamo danak sporosti u reformama i sporosti u promenama. Ono čime smo se mi bavili i što je naš utisak, da sve više ljudi veruje u onu ideju koju Demohrišćanska stranka Srbije zagovara, to je suverena, nezavisna i samostalna Srbija, i mi smo spremni da plaćamo cenu za realizaciju te ideje. Kažete da je sporo, a koliko ste vi odgovorni možda za tu sporost? Na vredi, jednostavno nije bilo dobre volje u političkom vrhu. Mnoge stranke su širom otvorile vrata za kadrove bivšeg režima. Koje su to stranke? Pa većina, nažalost. Koje? Velika većina, pa prepoznaju se one veoma dobro. Pogledajte sastav pojedinih stranaka, pogledajte kabinete, savjetnike, i vrlo lako ćete videti te likove iz minulih vremena, i zbog toga teško možda idemo napred. Meni je savest mirna, pokušao sam da u onom domenu u kome ja delujem učinim što se učiniti može, i nešto je učinjeno, nedovoljno, opet zbog nepostojanja političkog konsenzusa. Vaše očekivanje za narednu godinu? A na pitanje koje su to stranke ćete im odgovoriti kad dođete ponovno? Moje očekivanje za narednu godinu? Pa ja nisam preterani optimista u pogledu one osnovne stvari, a to je da definitivno uredimo državu. Čini mi se da stvaranjem te nove državne zajednice, u kojoj nema ni države ni zajedništva, ponovo krećemo nekim bestragijama i nedođijama koje nas neće nigde odvesti. Sutra je na dnevnom redu usvajanje te takozvane ustavne povelje, koja nije ni ustavni povelja, i ono što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Nadam se da će bar na ovom prostoru koji se tiče ekonomskih i socijalnih reformi, na tom delu koji život znači, biti određenog pomaka i da će građani biti zadovoljni. Verujem zaista da će ta vrsta reformi dati rezultat. Još da imamo dobro organizovanu državu, onda bismo velikim koracima mogli da gradimo napred. Gospodine Batić, hoćete li vi večeras u emisiji 1 pa 3 pričati otvoreno o svemu? Pa ja uvijek pričam otvoreno, i obično, zato što nikad nisam koketirao, pravio lažne kompromise, uvijek sam trpeo određene političke štete zbog toga, ali nije mi žao, savjest mi je mirna, ja mirno spavam, 90% sam vozim svoj auto, ponašam se potpuno isto kao i u ono vreme kad nisam bio nekakav državni službenik ni ministar. Dakle, pokušavam da ostanem normalan u politici, verujem da uspevam u tom, i to je najvažnije. Hvala vam na ovom prvom delu razgovora, dajte neke reklame, to je ono što gospodin Batić najviše voli da gleda na Pink televiziji. Hvala. Bubica? Bubica? Ostanite, Milane, vi ste tu, ostanite u studiju, pošto će ovo vrlo kratko ići da se posle ne vijemo.
Vi kažete kad može. Hvala. Zakuni se. Hvala. Da, tako su tri barda narodne izvorne muzike pevali u emisiji 1 pa 3 Oj Moravo. A kada je gospodin Čanak bio gost, onda je pevao To davno beše, sećam se ja. Onda kreće mala modifikacija. Kada je na Dunavu bila granica, to su bili dani sreće što se više vratiti neće, ali još na tome radim ja. To je on. Gospodin Nenad Čanak, dobroveče, dobrodošli. Po treći put. Po treći put u emisiju 1 pa 3. Što treći put? Bili ste jednom na Info televiziji, drugi put na televiziji Pinke, ovo je treći put. Vama to sa svim isto gde radite, šta? Pa to je sve, računam emisiju. Znači vi sebe računate, televiziju ne računate, ali to odgovor? Šta je smešno, jesam ja smešan? Ne, ne, niste smešni, nego računam sve gde je bila emisija. Ne, ne razgovaram o emisiji. Vi kažete u toj emisiji, ovo je drugi put da sam na toj emisiji, za razliku od nekih drugih koji su bili u više navrata. Dobro. Ja ne bih sada postavljena pitanja zbog čega je neko više puta, neko manje puta. Ja sam u manje puta, pa da krenemo od toga. Dobro, čini mi se da ste prilično raspoloženi ovako večeras da odmah krenemo u neku vrstu ovako oštrijeg dijaloga. Slažete se? Zar sam ja nekad ličio neko ko je za mekti dijalog? Ne, niste. Niste daleko od toga. Ali vojvođanski mentalitet je nešto drugo, no krenut ćemo onda u oštrije dijaloga. Jeste li vi spremni da večeras otvoreno i pošteno pričate o svemu što se dešavalo u vašoj političkoj karijeri? Ima trenutak kad čovjek više jednostavno mu se smuči. Da, ne, da priča na način koji je pitanje kompromisa, pitanje nekakvih, šta ja znam, šminkanja istine i takvih stvari. I ja lično moram da vam kažem da posle svih ovih godina u kojima sam se trudio da budem čovek kompromisa i čovek prevazilazećih rešenja, mislim da je krajnje vreme sa tim prestane. A šta znači kompromis u politici? Čini mi se da ti, vi kada kažete kompromis, onda ima nešto neki pežurativni izgleda ton. Pa to je kad se skupe ovi kao oslobođeni od fizičkog i onda nešto uzmu da mitinguju kao mi treba svi da se pomirimo, a u tome oni da uzmu pare. Mislim, to je otprilike tip kompromisa koji je do sada nuđen. Ja na to jednostavno nisam spreman i mislim da je, eto, i simbolički vreme da se s tome stavi tačka i da se počne ozbiljnije razgovarati. Čini mi se da, ne znam da li dobro osjećam, ali da ćemo večeras u emisiji onda jedan pa tri od vas čuti neke stvari koje možda do sada nismo čuli, to je želja svakog novinara, ali da li se varam? Ili ću imati tu privilegiju da čujem nešto? Pa, da kažem ovako, nemam više, kao što ste vjerojatno i primetili po mojim poslednjim nastupima, nemam više nameru da krijem stvari koje znam, jer to nikom dobro nije donelo i mislim da, ne kažem ja da nisam do sad govorio istinu, ali ne znam da li sam govorio do kraja istinu. Pa sad treba ići do kraja, mislim. Znači, spremni ste večeras to da uradimo? Kao i svaki put. Ali danas naročito. Evo da i, kao što smo radili sa prethodna dva gosta, iz vaše vizure presek prethodne godine, šta je to na vas ostavilo traga? Traga na meni je ostavilo to što nije bilo ničega što bi ostavilo traga. Mislim, kako ga kada. To je jednostavno, Znate kakva je razlika kada vidite na ulici zgaženo kuće i zgaženog vojvođanina? Ne. A? Pred kuće to ima tragova kočenja. To je otprilike odnos prema nama vojvođanima. To je otprilike odnos prema nama vojvođanima bio u prošloj godini, pa mislim da eto je vreme da se i o tome ozbiljno počne govoriti. Ko je odgovoran za to? Molim vas ime i prezime. Molim vas ime i prezime sve. Vlada Srbije Zoran Đinđić. Odgovorni za to? Da, naravno. Ne mislite da ova vaša izjava opet malo ekstremna i stvar malo... Ne, nego je krajnje vrijeme da počnemo ozbiljno razgovaramo. Ne mislite da je ovo ekstremno malo? Ja ekstreman? Da. A šta, nije ekstremno kad se uzme u svoje ruke sva vlast, sve pare, sve funkcije, to nije ekstremno, nego je ekstremno kad ja to primetim. Jel se to htio da mi kažete? Znate šta, ja sam vojvođanka, pa mislim ipak ne doživljavam to baš tako. Vi ste vojvođanka po rođenju, a ja sam vojvođan po opredelenju. To je bitna razlika. I moramo to staviti na jasno. Hvala vam na ovom prvom delu razgovora, ali će i ostali gosti. Molim. Stvarno si krenuo, mislim, ne mogu da shvatim. Gde je gospodin Batić? Gde ode? Kući. Kako kući? Nema više vremena, ali čovjek kući. Šta, stvarno je otišao kući? Ode, ode. Jaoj, sakrio se. Ne mogu da verujem.
On ne, ne, ali čekaj, stvarno si ga preterao. Stvarno si ga preterao. Pred mrtvim Vojvođanima nema tragova kočenja, mislim, ne mogu da verujem. Je li dobro? Pa ti se zezaš. Ja? Ti se zezaš, stvarno se zezaš, mislim. Ja se vidim, da li stvarno mislite da smo mi na ti? Pa uvek smo bili. Od kad? Uvek smo bili na ti. Hajde, možemo biti na vi, nikakav problem. Na Vojvođanski budem. Da. Javite kad može. Hajde. Javi. Ja sam prečanka. Ko reče ja sam prečanka? Običaj misli 1 pa 3 da svako svakom postavi po jedno pitanje, s obzirom da smo dobili obećanje od druga čanka, da će večeras biti otvoren, takođe je gospodin Batić i gospodin Protić. Evo, možemo da krenemo. Evo, gospodine Protić, vi prvo da postavite pitanja. Uvijek je teško postaviti pitanje ljudima koje dugo i dobro poznajete. Vodite samo računa o tome da treba da pričamo otvoreno o politici, dakle, možda da čujemo neke stvari, da javno čujemo neke stvari koje do sada nije čula? Evo, za gospodina Čanka pitanje. Kada vrlo brzo budemo proglašavali nezavisnu, samostalnu i suverenu Srbiju, da li će doći na taj događaj i da li će biti zajedno s nama da taj datum najzad proslavi? Iako se ne primetim, brate Milan, da li se ti sećaš kad si ti postao čovjek za suverenu Srbiju? A da li se sećaš od kad sam ja bio jedan od vođa pokreta za suverenu Crnu Goru? A to su dve strane istog novčića. 12 godina ja tvrdim da nema spasa Srbiji bez suverene Crne Gore, što naravno implicira suverenu Srbiju. Samim tim to će biti pre svega moja pobjeda. Pre svega pobjeda svih nas koji smo se za to već više od 10 godina zalagali. A ne ovi, izvinjam se, jesam li ja bio taj koji uvek podržavao to? Jesam li ja bio taj koji je tvrdio da je krajnje vreme da Srbija sta kolena se uzdigne na noge i da se već stane već jednom na put tom rastakanju Srbije kao države i srpskog naroda kao celovitog bića? Jesam li se ja zalagao za to sve ove godine? A ti i ti, dobri moji prijatelju, vi ste zajedno s Vojislavom Koštunicom i ostalim pravili koje kakve prevarantske stranke. Je li istina? Kaži, kaži, je li tako? Tako? E, to je ono o čemu se... Vi ste ti koji ste kasnili za svim tim sve te godine. I sada ispada da je to neka vaša izmišljotnja. Ne, to je stvar za koju se svi pošteni ljudi zalagali odavno. Dok hoćete da kažete svi pošteni ljudi, ako se gospoda nisu zalagala, znači ne spadaju poštene ili... Ne. Ne spadaju poštene? Kasne 10 godina. Ja sam razumeo da je odgovor na moje pitanje da. Da. Je li tako? Da. Dobro, tako je. A u Vladanu je još teže da postavim pitanje, pošto se još duže znamo, još bolje znamo. Vladan je predsednik stranke koje ja pripadam. Istomišljenici smo, tako da gotovo da ću da znam odgovor na svako pitanje koje postavim. Ali, da kažem ovako, ajde da ga pitam. Da li ima nešto za čim žali iz onog vremena kad smo bili opozicija? Da li mu nekad nedostaju mitinzi? Da li ti nedostaje ono vreme oduševljenja, borbe, vere? Naravno, mislim da smo mi ustrojeni kao opozicionari mentalno i mislim da i sad u nekim svojim razmišljanjima i načinu delovanja delujemo pomalo različito od nekih drugih stranaka. Nedostaje mi ta atmosfera. Sad očito neki drugi kojih nigde nije bilo kad su bili mitinzi, kad je Neša govorio ovde će đubre da visi, kad smo mi servali sa kordonima i suzavcem, oni nam sad dele lekcije o slobodi i demokratiji, oni bi da utvrđuju pravila ponašanja. Neki drugi koje smo doneli na pijedestal i koji nikad nisu okusili ni suzavac, ni mitinge, ni ništa, oni bi takođe da sa jedne funkcije prelaze na drugu i mislim da će doći trenutak da ponovo na nekim sledećim izborima osetimo čar trgova i ulica, nešto što nas je nosilo više od 10 prethodnih godina. Vi se možda zaboravljate, ne pitate da li nama građanima više odgovaraju ti mitinzi, da li možda imamo neke volje. Zamolim se vas, gospodine Batiću, da govorimo otvoreno. Opet govorite neki i oni. Ko? Pa zna se ko oni među nama i ne delim
i ne delim tu ono mišljenje koje je Neša izrekao. Milan i ja smo bili, ja sam bio u stvari prvo član one integralne demokratske stranke. Kad ona nije htela da uđe u depos koji u to vreme bio neka nada za promenu režima, napustili smo demokratsku stranku, napravili demokratsku stranku Srbije, čiji sam ja inače potpredsednik bio, koja negde 96. kad su bili oni protesti koalicije zajedno, 3 meseca zbog izborne krađe, na sednici svog glavnog odbora rekla da su to neki vašarsko-cirkuzantski vidovi političke borbe. Ja sam mislio da je političarno mesto tamo gde je narod, ja sam te zime svako veče bio po nekoliko gradova i oni kažu ti kršiš stranačku disciplinu, moraš da izađeš iz stranke i onda smo napravili Savez za promene, Neša je bio u Savezu demokratskih partija, pa smo onda ponovo odmah po prestanku bombardovanja krenuli u mitinge. Za to vreme Vojislav Koštunica se vratio onoj svojoj u Braziliji da može sam sve i eto, kad kažem oni, to se odnosi pre svega na čoveka koga je Savez za promene i koga je DOS postavio na to mesto na kome se nalazi, a koji je odmah nakon toga jednostavno zaboravio i počeo da upotrebljava takve reči i da vodi takvu kampanju protiv nas, kako nikad nije vodio protiv režima Slobodana Miloševića. Gospodine Čanak, se vi slažete sa ovom genezom događaja koji je sada ispričao gospodin Batić? Ja znam samo jedno. Ja sam od uvek govorio da ni lud, ni mrtav, ni pijan ne bi glasao za Vojislava Koštunicu. I da je to apsolutno najpogrešnije što se može uraditi. Međutim, kad vidim šta smo drugo uradili, sada Koštunica ispade, majka Mara, jednostavno da, kad čovjek je upoznao Dinkića, pa ljudi, pa Koštunica dođe žena u crno, pa ovo je dno, ovo je kraj. Ja sam mislio da smo strugali po dnu s Koštunicom. Video sam, nema dna, postoje samo pregrade. Propadanju Srbije kraja nema. Ovako ako se nastavi, ono što sam rekao, da će visiti đubre na Terazijama, pa neće ulična rasveta moći da odgovori nagomilanim potrebama trenutka, gustina i ulične infrastrukture, ti si Milane bio gradonačelnik Beograda, što je ispravio troklanake i kandelabre, nego ovakve jedan po jedan, neće dosta biti da se poveša sva ova fukara. I to je suština priče. I to je ono o čemu ja sve vreme govorim. Jedno što sam se nešto učutao, bio malo iz zdravstvenih problema, malo zato što sam ono kao bit će bolje, bit će bolje. Evo, prošlo 2 godine. 2 godine je prošlo ništa da se Ašov u zemlju zakopa. Da se nešto preduzme. Samo se to nakotilo i trčka okolo i tvrdi mi smo ovakvi smo, onakvi smo. I šta smo dobili? Ono, kako zove ono, Murta 17+, jel tako se zove? Što su se pokupili da nam se na grbaču popne, jel tako? Jel tako, Vladane? Jel tako, Milane? Kažete ljudi da više ne lažemo narod, dostavio. Kad ćeš izvaditi ono pismo gde se Koštunica liže noge Džordžu Vilijamu Bušu? Kad ćeš izvaditi to pismo? Ne, gledaj u kameru. Kad ćeš izvaditi pismo nemam, i reći... Nemam, nažalost, to pismo. Ja sam kako to... Zašto nemate pismo? Pročet. Kako nemaš pismo? Nemam pismo zato što de, je to pismo... Prvo mi recite da li je istina ovo što gospodin Čanak... Sve je istina, naravno što je istina. Rekao, de sve pismo? Ovo za pismo što ga ja nikad nisam ni imao. To je pismo predsednik Koštunica poslao predsedniku Bušu faksom. Sakrio i od ostalih članova predsjedništva DOS-a i od mene u Vašingtonu. Ja sam ga dobio samo od Amerikanaca da ga pročitam, da im protumačim određene delove, a nalazi se verovatno negde u arhivu i u Vašingtonu, negde i u arhivu u Beogradu i tačno je da je predsjednik Koštunica to pismo napisao neposredno posle svoje posete Vašingtonu. To je bilo maja meseca 2001. godine i da je u tom pismu preuzeo lično sve obaveze donošenja zakona o saradnji s Haškim tribunalom koji će podrazumevati hapšenje i isporučivanje onih koji su optuženi i da će za to on lično garantovati svojim ličnim integritetom i poštenjem. A ja da se nadovežem dalje. Imali smo nekoliko sednica predsedništva DOS-a. Na jednoj od njih ovde prisutni Nenad Čanak je, njegova malenkost, tako je, insistirao 5 puta da se gospodin Koštunica izjasni da li je za izručenje
Slobodana Miloševića Haškom tribunalu. I Koštunica se izjasnio za. Dakle, sve drugo su neistine, obmane i laži, i ostali članovi predsedništva trebali su to pošteno da kažu javnosti. Dakle, Koštunica je bio za izručenje Slobodana Miloševića Haškom tribunalu, i to je prava istina. Tom skupu je prisustvalo 20-ak ljudi. Jesmo prikupljali potpise? Članova predsedništva. Jesu svi potpisali? Članova predsedništva DOS-a, kao što je znao... Gde je Cedulja? Kod mene u sefu. Kao što je znao... A ko je hteo da ti uzme? Dragoljub Mićunović je hteo da mi otme Cedulju. I sad ja ne mogu na štakan se potučem. Jes mator, ali još beži kao gorska vila kad treba pobeći sa Begdana. Damljanov Zelenko. E, dakle, uzlete, Dragoljub Mićunović, beži on s papirom, ja za njim na štakama. On je Sajlos Mićunović, izvinite. E, apsolutno. I, u svom slučaju, po njemu sniman Harry Potter, čoveč. Karikton Mićunović. Čudo čovjek. Lepo je tako pričati kad neko nije prisutan, ajde. Nikako da vrati papir. Ja sam to rekao, njemu to milo je. Kad bi bio ovde, stvarno bismo se sva trojica prepali onako žešći od njega i sasvim bismo promenili. On se naljutio što sam ga nazvao Majkom Terezom, ja kažem, dobro, sad si Cyrus Mićunović ili Carrington, njemu milo, voli da bude čovjek posrednik, medijator, lutajući ambasador, i šta sad ima loše, znači, to sam mu lično rekao, nije ovo iza leđa ništa. Meni samo interesuje ovo što ste ti rekli, gospodine Čanak, činilo mi se možda, ili ne, da ste se donekle pohvalno... Sad je već bolje. Da ste se donekle pohvalno izrazili o gospodinu Koštunici, a istog ste nazivali fašistom. Ne, ne, pa biranim rečima on uvek govori. On? Vojislav Koštunici? Da. Ja nemam, u srpskom jeziku ne postoji reč za to. To je najinsignifikantniji pojava koji se uopšte može naslutiti, to nije ni prah pod nogama. To je, kako kažem, jedna... Nula. Ne, zagađenje. Opa. Zagrađenje. Pa dobro, ovo postoje jezik mržnje, stvarno, mislim ja. Šta? Šta? A šta on je jezik ljubavi, šta? Ono, deca cveća, šta? Vojislav Koštunica, dete cveća, hipik, ide s trakom oko glave. Čeče, on jedno što radi kao da je non-stop stondiran, kao da je poduvao celu Vojvodinu trave i samo gleda sa staklenim očima. To je suva i ljuta istina. I kada čovjek vidi ljude koji su očigledno potpuno ga izgubljenog pogleda i koji potpuno ne vide ono što se događa, ne čuju, ne osjećaju, i sad ja treba da ćutim o tome, što u tom kao izgledu, ono, lucam, ne možete mi ništa, ono kao puštam da ljudi kao što su ovi ovdje, koji su ga doveli tu, zato su oni meni krivi. Dobro. Ček, nismo ga mi doveli. Kako nismo? Ajde, pričamo sad otvoreno i pošteno, dobro? Nešto, ajde da se setimo. Ajde. Ovako. I možda nađemo novine i da se podsjetimo. Ajde. Moj predlog je bio Dragoljub Avramović, kao kandidat za predsednika. Dragoslav Avramović. Ne znaš kako se čovjek zvao. Dobro, Bog da mu dušu prosti. Dragoslav Avramović, nedavno. Skretao sam pažnju Đinđiću. On je promovisao Koštunicu za kandidata. Mi smo, Milan i ja smo ga znali i znali smo njegov mentalni klub. A koga sam ja promovisao? A ti si mi slao poruke da se kandiduje pokojni Ivan Stambolić. Tako je. I kako si slao poruke, to su očito neki slušali putem mobilnih telefona i očito su se uplašili da bi, a zna se ko se uplašio, Milošević i njegova supruga, da bi Ivan Stambolić možda mogao biti ozbiljan kandidat. Ja u tom momentu moram priznati da nisam verovao da on može biti ozbiljan kandidat, ali činjenica je da je to bila poruka tvoja, i tad si bio u ljubavi sa Miletom Isakovim, i tad je on bio verovatno u nekoj apstinencijalnoj krizi, i tad je to bila vaša zajednička poruka preko Colete Kovačevića iz koalicije Šumadi. Cole je došao onako misteriozno kod mene dok nam je stranka bila u Zmaja od noćeja, da mi prenese tu vašu poruku, što ja mislim o tome, moram da razmislim, na prvi pogled nisam odušen, ali to je istina, ti si predlagao Ivana Stambolića. A šta ćemo sa ovim što gospodin Nenad Čanak tvrdi da ste vi, upotrebit ću njegove reči, krivi za dolazak Vojislava Koštunice? Ne, ne, pa odgovaram, nije to naš predlog bio, ni Milano, ni moj. Učite da jeste? Nije, ne, ma nije, evo, podsjećam ga. Čak sam ja rekao, čak sam ja rekao... Čovjek, kako je to veze ima? Kako veze ima? Pa mislim, čovjek se promenio. Bili su tu i Mihajlo Kovač, i Rade Stojanović, i braća Petrović, i Nebojša Janković, i čitava plejada sjajnih ljudi, pokojni Duško Vukajlović, i Marko Janković,
niko više nije ostao u toj stranci. Ovi što sad tu oko njega se muvaju, Mihajlov, on je bio kandidat za člana opštinskog odbora u Pančevu. Maršićanin nije umeo sam da pređe ulicu. Kandidat za člana. Bio je jedan sastanak, aj sad kad razgovaramo iskreno, deda Avram se vratio s lečenja u Švajcarskoj i jedva se... I mi smo sedeli na Zdravite sa Đinđićem, podsjeti na to. I u Savezu za promene, deda Avram pokojni zamoli da se nađemo naš četvorica, dakle Vladan, Zoran Đinđić, on i ja, i da porazgovaramo o toj ideji da Koštunica bude kandidat. I onda je došao onako jadan već sa svim oronuo, deda Avram, da nas moli, to jest da zajednički ubedimo Đinđića da se odustane od Koštunice. I sećam se njegove reči, gospodine Đinđiću, da li baš mora da bude Koštunica? I Vladan i ja smo tad upozoravali Zorana Đinđića da to nije najpametniji izbor, da ga mi mnogo bolje znamo. Naravno, iskreno govoreći, ja nisam znao, nisam ni mogao da sanjam da će on toliko daleko otići kada bude bio izabran. Ali smo gajili ozbiljne sumnje prema tome da će, ukoliko bude pobedio, s njim biti ozbiljnih teškoća. Ja se s vama slažem, to je lepa priča koju ste iskreno ispričali. Ja sam vas zamolio večeras da budemo otvoreni, da otvorenemo pričom o politici o nekim stvarima. Ovo najotvorenije moguće. Samo dozvolite da završim. I sada opet imamo dve istine kao mogućnost. Jedna istina je ta koju vi nudite, a druga je, da kažem, istina koju kaže gospodin Čanak, da ste vi krivi što je Koštunica došao na vlast. Na kraju ima jedna opšta istina. Mi smo pomalo zaboravili da smo mi onda nasuprot sebi imali Milošević i njegov režim. I da smo svi mi zajedno, i Neša, i Vladan, i ja, i mnogi drugi pošteni ljudi u ovoj zemlji imali jedan jedini cilj. Da kako znamo i umemo, oborimo Miloševićev režim s vlasti. U tome smo bili prisiljeni da činimo određene kompromise kako bi se to ostvarilo. Jedan od tih kompromisa koje smo nevoljno učinili jeste da se saglasimo s tim da Vojislav Koštunica bude kandidat na predsjedničkim izborima. Ali motiv naš, evo sad govorim u ime sve trojice i siguran sam da će se svi složiti, je bio da oborimo najzad režim Miloševića. Evo odmah da vam objasnim još jedan detalj, evo sećamo se, prisećamo se šta je bilo. I ovo zaista nije nigde pominjeno ni na jednoj televiziji do sada i u javnosti uopšte. Dragoslav Avramović, pošto sam ja bio potpredsednik, imali smo pregovore oko broja mandata 96. godine koalicija zajedno. Došli su u prostorije Demokratske stranke Srbije Zoran Đinđić i Miroljub Labus u ime Demokratske stranke, deda Avram kao nosilac liste, Vojislav Koštunica i ja u ime Demokratske stranke Srbije da se dogovorimo oko rasporeda mandata. SPO je imao 50%, Demokratska stranka 30%, Demokratska stranka Srbije 20%. Avramoviću se tada smučilo, on je zbog Koštunice se povukao iz nominacije da bude nosilac liste koalicije zajedno. To je jedan detalj koga sam se sad setio. Drugi detalj, kad sam predočavao Zoranu Đinđiću da će imati silnih problema, imajući u vidu taj zaista neviđeni autokratski kod koji postoji kod Koštunice, koga mnogi ljudi u javnosti nisu prepoznavali, jer on nikad ništa nije radio. On je samo čekao da drugi pogreše, a on je tu uljudan, fini i tako dalje, jer kad ništa ne radite, onda ništa i ne grešite. Đinđićev odgovor je bio, pa nema problema, on nema stranku i nema pare. Na predsedništu DOS-a, jednom od, recimo, pre nekoliko meseci, ja sam podsjetio javno pred svima Đinđića na to. On kaže, bio si 100% pravo. Zašto je Đinđić tako reagovao? Zato što smo mi, od strane bivšeg režima i njegovih medija, bili do te mere anatemisani, nas trojica ovde i svi naši prijatelji Saveza promene i Saveza demokratske partije, da smo strani plaćenici, domaći izdajnici, da smo ovakvi, da smo onakvi... NATO pešadije. NATO pešadije, ko zna šta nisu sve, koje su termine upotrebljavaju za nas. Koštunica je zbog kampanje koju je vodio i gde svako večer bio prisutan na RTS-u u vreme NATO intervencije, pre i posle i u politici, slovio za nekog rodoljuba, patriota, odnosno nacionalistu, i Đinđić je smatrao da je veliki deo publike u Srbiji zaražen tom nacionalističkom pošasti, da neki kandidat od nas nema nikakve šanse, a da Koštunica ima šanse, i u svakom slučaju iznad svega je bila želja da se sruši režim Slobodana Miloševića
i nije nam, znači, to ni bilo prevashodno pitanje. To je nešto prava istina sa svim mogućim detaljima. I to je tipično za svaku revoluciju. Tako je. Tako, brate, nešto. Tako je, brate. Ali imam ja pitanje jedno. Sjećate li se kad smo bili ono na St. Andrejskom saboru? Pa nije ni bio Koštunica, on je bio... Nije, ali je bio Zoran Đinđić. Bio je Đinđić. Sečka je pobegao drugim liftom. A sjećaš se da je bio tu... Zašto? Šta je pobegao drugim liftom? Aleksandar Popović je bio u ime Demokratske stranke Srbije, a to je bio sabor koji je organizovao prestolonaslednik Aleksandar i dijaspora sa Majklom Đorđevićem na čelu i srbijanska opozicija i bio je Aleksandar Popović u ime Demokratske stranke Srbije. On isto bio potpisao sporazum o prijateljstvu i saradnji sa Komunističkom partijom Kine i ne znam da li on ili ko je predstavljao tu stranku na kongresu BAS partije Sadama Huseina, ali neko je bio. Tako da, ali ne znam taj detalj sa liftom, podsjeti me. Kada je trebao, imali smo odvojen sastanak sa prestolonaslednikom. I kada sam ja razgovarao s prestolonaslednikom... Kad si rekao da ako mu jedan glas bude falio za monarhiju, taj glas biće tvoj. Tako je, tako je. E, onda smo imali onaj dijalog kada je on se izvinjavao što ne govori dobro srpski. Dobro. A ja sam rekao, više volim prestolonaslednika koji govori neki svetski jezik, a srpski će naučiti, nego da zna srpski i više ništa, no da mu uče. Sećaš? Sećam se, dobro. E, onda je bilo deo gdje će sada Savez za promene, čiji je koordinator bio Vladan Batić, da ima odvojen sastanak sa prestolonaslednikom. Mi sećaš? I onda ste se okupili ispred lifta da biste zajedno otišli u apartman gde je prestolonaslednik bio. A Zoran Đinđić pobegao liftom pored da se on posebno sretne s njim pre vas. Svi ste se otimali od prestolonaslednika, a jedino ja monarhista. A jedino ja monarhista među njima. Jeste bio Milane u sedmi? Hoćete reći da vam zaopštite tom pričom? Hoću da kažem sledeće, da je naš brat i prijatelj Zoran Đinđić se našao separatno sa prestolonaslednikom time što je utrčao u lift pre. I dok su drugovi došli svi kao koalicija, on već izlazi gotovo, već su završeni razgovori na kojima je bio sam. I onda je ga uvatio brat Velja Ilić da ga davi tamo na licu mesta. Koga? Zorana Đinđića. Uvatio za vrat, sad ću ja te ubijem, jedna. I on tu... To je bila jedina. Ja tako rekao. Ko je koga davio? Molim? Ko je koga davio? Pa Velja je davio Zorana. Jer je ga uvatio kako je bio kod prestolonaslednika, a Velja je strašno volio da ide kod prestolonaslednika, ono, u gomili. I pošto ga je... U ono jedno vreme. A Velja je volio da ide i kod Madeleine Albright, sviđala mu se ženja. Ali čekaj, a da li se sećaš, ti si bio ambasador u Vašington, je sećaš kad je Velja napadao Madeleine Albright u Beligoć? Da, to sad baš pominje. I to jurio je, pazi, čovek se poludeo kad je vidio nogu od Madeleine Albright. Kako je napadao? Ako treba da se žrtvuje za Srbiju, on je spreman i da... Jel vi slo, mislim... Pa rekli ste da govorimo iskreno. Jel vi slovite za ovog što govorite? Ne, Velja je... Da li je Velja rekao da je spreman da se žrtvuje za Srbiju i da će on i s Madeleine Albright ako treba, ako je to neophodno da se plati kao žrtva za budućnost? Gospodine Batiću, je li to... Priznaj sad. Ajde kaži. Ja da priznam, izam ja rekao to. Bio si prisutan kad je Velja nudio da se žrtvuje ime svih nas. Jeste bili prisutni? Pa jesam. Je li bilo tako? Na čemu sam ga ja ohrabrivao i rekao, Veljo, za budućnost Srbije, Madeleine Albright ima da padne za slobodu. Je li bilo tako? Da, bilo je tako. Jesam ja govorio, sam o ovome se svemu ćuti, umjesto da se narodu pozna sa svim žrtvama koje su srpski opozicioneri bili spremni da učine. Ne, Velja rekao, istina radi, da ima dobre noge. Ko? To je. Gospođa Albright. Da. Da ima dobre noge. Da. Da. I? I da se njemu u principu sviđa i da nema ništa protiv da ako se mi saglasimo, on učini neophodan korak kako bi se normalizovali odnosi između naše zemlje i Sjedinjenih država. Na vrlo visokom nivou državnog sekretara. Tako vi vodite... I Velja Ilić. Tako vi vodite državničke poslove. To je Veljin konstruktivni predlog bio. Mi to nismo prihvatili, pa se zbog toga to nije dogodilo.
Ali Velja je bio spreman da tako doprinese normalizaciji naših odnosa. Doduše, moram reći da se o tome nije baš na direktno glasalo. Više su bile interne komunikacije i razmatranje svih potencijalnih reperkusija. Iz svih uglova, kakve bi posledice bile ukupne po budućnost našu? Da li bi Velja ostao u Americi kao kućni ljubimac? Ili, ako tu bi došlo do nesporazuma i pogrešnog tumačenja body language-a, da mi dobijemo opet po tamburi od strane NATO-a. A ne daj Bože da omane. Ukoliko Velja ne zadovolji. Pa... A upotrebio je, pazite, upotrebio je izraz butkice. Hoćete molim vas dati blok reklama? Ja ne mogu da verujem. Jure će vas verujem. Ja ne mogu da verujem što vi pričate. Živa istina, verujem. Zdete li istinu? Živa istina, najgore što istina su. Zdete li istinu? Jesu. Zdete li istinu, niste očekivali da ćete ovo da dobiti. Pa nisam očekivala da odbrate ovo ima dobre butkice. Još smo mi ublažili što je Velja rekao. Ne možeš kažemo na televiziji. Što je Velja rekao i kako je to formulisano. A ovo je, on je Išamaro Đinđića bio. Ko? Veljević. Pa nije, pa šta peć, ovo je pao bre kako ga je zviznuo. Pa nije, pa koga. Provirio na vrata, ga zategao i ovaj spade i kaže, pederu jebaću ti mate, šta će ti kod predstavnastavnik? Je li tako bil? Ajde, ajde priznam. Nisam bio, nisam tam bio. Nije, nije. Jao, nije. A ne, što ovo što? A ovo je na kraju hodnika, ovo je Batman. To je, ima neki to je autentično. Evo ti. Ko si ilazi? Pa ne, ali... Rekao, došao Velja. Velja da nas pobije. Čekajte, to, ti si bio prisutan kad je on to... Ti bre, ženo, pri sebi, pa to je bila stvar kod koje se većalo, bre, šta da radimo sa... Ne za Olbrate, za Šamara, za Đinđića. Ma nije, ja bio dole u lobi. Šamar ne znam, ali za... Jel pobego, jel pobego počne... Ma jeste se ljutio Velja, ali nije ga tukao, bre, šta sad? Pa samo ga je uvotio ga davi, jebi. Kako je Velja rekao, šta bi je radio? Šta bi je radio? Da, najozbiljnije nam je to rekao. Najozbiljnije. Ja da skočim na babu i... Da završim ovu priču. I dosta je toga bilo. Koji izraz ima da nagna? Tako je bilo. I onda Avram Bog da mu dušu prosti napravi propast. Sredi bar. Ja, nemoj, to bre, pokojni je čovjek, nemoj. Ovdje se trene, to stvarno ne možemo da pričamo, ja. U Beloj kući, pa posle na aerodromu. Umoriš. A kad išao Svilanović da ga pomene, da je napravio baricu. Šta da je? A deda mu kaže, sram vas bilo, sram vas bilo. Dobro, sad nećemo to. Nećemo to. Deda je bio sjajan tip. Sjajan. Sećaš se kad ga ja gurnem, kad ga probudim kod obinsa u Budimpešti. A ja lego da ga dohvatim, djede zaspio i ovako čaša. Če tamo spadne čaša. I curi sok. I ja ga šutnem i ja vrem ovo. Ali odmah zna o čemu se radi. Odmah priča i ovo. Odmah priča. Kažete ga ima, do koliko ima do kraja reklama? Pa stvarno smo pretekli. Dobro. Pa ovo novogodišnje, ovo je zabava razumno što ima veze. Naravno. E da popričamo malo i o... Pa jeste gdje li pošteno? Jesam. Ima poštenije nešto? Naravno. Nema. O finansiranju petooktobarske revolucije. Pošteno. To su nas platili od spolja. Ako je tako, pošteno. Pa kako? I ko se koliko opario i... Ja nešto da vam kažem, samo. Najiskrenije, niste se obratili na dobru adresu. Ovde prisutni nisu. Ovde prisutni nemaju nikakve veze s tim. Mi smo bili sve vreme i danas smo tovarni konji. Evo ja što sam priloga dobio. To je... Džavahirija. Ne, ali hoćete da popričamo o tome da otvoreno kažete ko je finansirao petooktobarsku revoluciju, to je koštalo, to ljudi znaju, a ne znaju ko je i to je kinta boli ovaj narod. Nije vam dobro pitanje, ja da vam kažem. Nije vam dobro pitanje. Petooktobarsku revoluciju nije finansirao niko, jer kao što znate, za to nije ni bilo potrebno para. Pa što onda kaže da je bilo strani kapital? Bilo je potrebno da izađe 800.000 ljude na ulicu. Ma ne, znate što je bilo. Ali, ko je, kakve kampanje pravio u vreme Miloševićevo, s kojim parama i koliko bogate, to malo da se podsjetite. E, to je rock'n'roll pitanje. I to bi onda moglo da bude pravo pitanje, ali ne znam... Evo, ja sam bio koordinator Saveza za promene. Nego za ministra spoljnih poslova. Nikad mi niko nije dao cent jedan u ruki. Ali, razumem, ali zašto niko nije finansirao? Batić kaže niko nije finansirao petooktobarsku revoluciju, ti kažeš finansirali su spolje. Mojim?
Kažeš, finansirali su spolja Petooktobarsku revoluciju. Ne, ajde se razumemo nešto. Sad si to malo prerekao. Šta je Petooktobarska revolucija i šta je finansiranje Petooktobarske revolucije? Pa dobro, čitavog prevrata i čitave akcije koja... A ne, prevrat nije finansiran ni žutu banku. A što kaže da je finansirano? A čekajte, pre toga neke američke nevladine organizacije i tako dalje finansirali su neke naše medije, neke naše nevladine organizacije i verovatno neke naše stranke. Ali one ne sede ovdje. To je lider. E, to je to. Ja znam samo jedno. Za 5. oktobar bilo je potrebno da izađe milion ljudi na ulice. Niko nije finansirao. A ne pare, pa nije taj narod dobio pare da bi izašao na ulice. Da oni nisu izašli na ulice, pare ne bi vredile ništa. Pa da li bi ovi pare 10 godina ranije ne moglo? Šta je trebalo za 5. oktobar? Nismo imali kamione, ni avione, ni oružje, ništa nismo imali. Imali smo jednu improvizovanu binu koja je srušena. Za razliku od našeg brata i prijatelja Vuka Draškovića. Naš brat i prijatelj Vuk Drašković, brat je rođeni, ja nikad neću zaboraviti, bio sam jednom kod njega, zove on mene, ne znam da sam to pričao, zove on mene i kaže, njegova sekretarica zove i kaže, hitno se vidiš sa Vukom u 12 sati danas. Ono neko zlo doba jutro. Šta je tema razgovora, kaže ona, sudbina Srbije. Ujebote, ono kao što je, sad, strašno važno, i ja doletim sve, ono, a Vuk, ono... Čim je sudbina, ti si tu? Sudbina, ja sam tu. I on čovek, ja čekam kod nekog na kancelariji, kad uleće, čovek, brzo, hitno, ono bilo 96.7. ona je demonstracija, hitno kaže, evo, Vuk te čeka, evo, i ja, ono, trčim kroz hodnika, on čovek izašao u hodnik od ove njegove, i kao, brzo ovamo, ja mislim, ono, upadaju sad specijalci, gotovo je, čeka helikopter na krovu da se beži, sve. I kod njega u kancelariju, kad na sredini sobe stoji mađioničar. Alo, mađioničar. Kod Vuka Draškovića u kancelariji. Mađioničar. I kao, evo, vidi, ima šibice, nema šibice, u kojoj ruci, pogledaj, evo. I ovaj se smije, i ja gledam, koji mu je kod poludeo čovjek, razumeš me. I on sve ono kao zasmejava Vuka i ovaj se smeje i Milan Božić pored njega, znaš. I kaže ovaj mađioničar... A ono mesto glupog Avgusta. A on 50... Ej, ajmo sad, ajde. Spajte sad, 50 minuta je on to ovoga zasmejavao. A i gdje si smeo, priznaj? Ja gledam, ne mogu da verujem. Znaš šta kaže drug Vuk? Kaže, Milane, reši ovo, šta treba? Kaže, pa evo ja bi stan. Kaže, Milane, reši. E, to je bila vlast, ne mi. Koliko ćemo do kraja? Pa ovo će biti najgledanije emisije. Dobro. Bar najprepričavanije. Pa ja sam rekao Butkice. Rekao Butkice. Dobro sam se sentio, stvarno rekao Butkice. Baba debela pa je se podigla od nas suknjice. Si sećaš to? A Velja se zapilji, a ne trepće. A ja je dao kasetu iz Vrnjačke banje tamo da je... Si bolestan, jao ljudi, šta je to? Predsjednik mog odbora u Vrnjačkoj banji, njima su nacionalizovali kuću u kojoj je živela Madeleine Albright. Pa on slikao kuću da podsjeti kako je volela Srbiju i Srbija nju. A ja je svečano uručujem kasete u State Departmentu. Ili može? Nastavljamo priču, otvoreno o politici večeras, gospodin Vladan Batić, Milan Staprotić i Nenad Čanak. Vi vrlo dobro znate da su kuloarske i čaršijske priče po Srbiji opšte narodna pojava da se zna. Ono što kažu iz pouzdanih izvora jeste sljedeća priča, a to je da se stvarno ozbiljno šuška među novinarima i nekim političkim krugovima da vi sve na stranu što ste rekli, ali da u principu Liga socijaldemokrata Vojvodine priprema čak i neki koalicijani sporazum sa Demokratskom strankom Srbije. A da li je to istina? Pa ja sam razmišljao. Ako može Mile, zako mogu ja. Da vidim ja o čemu se tu radi. Pokušao sam da uspostavim kontakt. Međutim, sam shvatio ne mogu. Ja sam probao da razmišljam na tu temu. A znači sad priznaješ to, a? Priznajem, evo. Rekli smo otvoreno. Probao sam da razmišljam. Pazi, nešto, stvarno, Madeleine Albright je Sharon Stone prema Ljilji Nedeljković. Moraš da priznaš. To je sve istina. Ali pazi, ja sam probao da razmišljam. Ja sam probao... To što si probao, to je protiprirodni blud. Ne, vidi, ja mogu reći... S kim si probao?
Jel s Ljiljom, sa Šamnijem, s Koštunicom ili sa gradom Nalić? Probao sam da razmišljam, jer probao sam mislim o tome, razumeš me? I ne mogu. Međutim, gospodin Maršićanin tvrdi suprotno. Danas u telefonskom razgovoru meni je izuzetno žao što mi to nemamo snimljeno, ali gospodin Maršićanin tvrdi suprotno. Tvrdi da ste se ipak dogovorili. Šta smo zradili? Da potpišete koalicijni sporazum sa Demokratskom strankom. Dobri moj vladane, da je on referent za oštro brašno u STR Kuki, je li tako bilo? Dobro, ajde šalenu stranu, mislim ipak da ovo... Ja se ne šalim. Naučimo, gospodin Maršićanin tvrdi suprotno. Da ste se dogovorili da potpišete koalicijni sporazum, dakle Demokratska stranka Srbije i Liga socijaldemokrata Vojvodine? Evo ja ću vam reći. Ja sam pokušao da razmišljam na tu temu. Jesi ti razgovarao s njima, ali ti pokušao da razmišljaš? Nisu. On tvrdi da ste razgovarali. Tvrdi Koštunica da je predsednik. On tvrdi da ste razgovarali i da će se to desiti u januaru mesecu. Da će biti čak i sazvana konferencija za štampu i to kada prođu praznici, tako je rekao. Da je 1. april u redu, ali... Ne, mislim šalo na stranu, malo smo se šalili. Znači, 1. januar? Možda je 1. april po starom kalendaru, da imam pojma. Ne. Potpuno ozbiljno vam govorim što je gospodin rekao, da kada prođu svi ti novogodišnji božićni praznici, da se saziva konferencija štampu, na kojoj će se objaviti ta vest. Se baviš incestom? Što incestom, to znači srodstvu, bre, jezik pregriza tamo. Nije, nego... Pa ovo zvuči kao... A ja i sada, zbunio si se, odgovorio sam. Pa kako se ne bi zbunio? Ovo je... Ali ne reči na va, mislim, nije vam... Baš onako srodno se zbunjujete, obično imate odgovor na sve, tako da mi sad ovo malo... Pa na ovo, ovo je toliko po cevanicama da ja nemam šta da kažem. Jeste ili nije, gospodine Čanak? Nije. Šta ćemo sad s ovim što je gospodin Maršićanin tvrdi suprotno? Ja ne, tužit ću ga. Zbog? Zbog klevete. Kleveće da ćete se u koaliciju ono... Zar to nije kleveta, to je gore od klevete. To je uvreda. To je uvreda. Kleveta i uvreda, to je najniži moguć udarac jedinstvu DOS-a u kome se svi mi nalazimo. Je li tako? Tako je. Nisu mi jasne neke stvari, koliko ste vi pričali pošteno i otvoreno o nekim stvarima, toliko ću ja otvoreno da kažem da smo vi i ja, ti i ja mislim, mi smo privatno na ti, ali ajde da smo vi i ja sedeli u Novom Sadu pre neki dan i da kad smo se dogovarali za ovu emisiju, pričamo pošteno o politici, da si mi isto tako rekao da jeste finansirana petooktobarska revolucija, da ste se svi oparili, da ste svi uzeli velike pare i sad mi tu poričaš pred ovom gospodom. Izuzetno dobro si znao da će oni biti gosti, tako si rekao da su svi oni oparili od svega toga i sad tvrdiš ili tvrdite suprotno. Ovo je sad privatni razgovor i na... Ne, ovo je vrlo službeni razgovor, mi smo bili službeni sastanak za emisiju. Znači da si službeno lice, ako je službeni razgovor. Službeni službeni razgovor. Službeni razgovor podrazumeva određenu dozu obaveze. Aj sad, ko se opari? Aj pripaj. Ko se opari? Pa vidi ja ne. Jel na pari nekoj vrelo ili na lovi? Evo, u pitanju je keš. Ja mislim da je to finansiranje te petooktobarske revolucije i sve ta mistifikacija koja se od toga pravi bi morala da se razreši već jednom da bismo razjasnili sve koordinate ne samo petooktobarske, nego i događanja od pre svega toga. Naravno. Da. Da li u tom razgovoru si pominjao i gospodina Vladana Batića? Jesam. Kao koordinator Saveza za promenu. Ne, kao čoveka koji je uzao pare, isto tako, kao što ste... Vladan Batić je uzao pare. Uzeli pare, da. Pa to je lični čovek koji je uzao pare. Što meni nema da liči, ja gospodina uopšte ne poznajem, ali... Kako da podaš kao zašto u emisiju? Ne, ja ne, pa ne dovodim ja svoje prijatelje u emisiju, prijatelj vodim na ručak, a poslovno sarađujem sa ljudima. Vladan Batić, pa zar ja nisam... Da li sam u tom razgovoru rekao nikad nemoj verovati čoveku koji nosi brown cipele? Pa ne sjećam se, pošto je to prilično nebulozno, ali me nervira to što skrećiš sa teme. Ja sam uvek to ponavljao, da nikad ne smeš verovati čovjeku koji nosi brown cipel. Ja sam to govorio u više navrata. Pa znači da mu ni sada ne verujem kada kaže da nije uzeo pare? Čekajte, ja ništa nisam još rekao. Ja imam crne cipele. Dakle, razlog je vrlo jednostavan. To je počelo 1956. godine u Mađarskoj. Jer tada je, prilikom antisovjetskih demonstracija, su na ulicama hvatali ljude koji nose brown cipele i vešali ih. Da li to znate? Ne. Da, razlog je sledeći. Pošto brown cipele su morali da se kupe samo u diplomatskim magazinima i jednostavno, kogod je imao brown cipele, je bio saradnik tajne policije. I zbog toga su ih vešali. I sada, meni je to ono kao postalo ovako slogan, da tako kažem, kada sam vidio da Zoran Đinđić stalno nosi brown cipele. Gospodine Čanak,
Ja vas molim da ostavimo sada malo na stranu Zorana Đinđića. Koliko ste sva trojica bili otvoreni večeras i koliko ste pričali neke anegdote i neke istinite stvari o politici, i da vas vratim na sastanak koji smo imali dva dana pred ovu emisiju. Kada ste rekli poimence da ste uzimali preko kiparskih žira računa pare, kako vi, tako Zoran Đinđić, tako Vladan Batić, tako Milan Stavprotić, tako Mile Isakov, što ste mi rekli? Samo da odgovorim nešto. To mi je gospodin rekao, mislim, verujte mi na reč. Ok, ko je uzimao pare u vreme Saveza za promene, u vreme DOS-a ili danas, preko kiparskih računa, neka da za lečenje svoje dece. To je najpoštenije. Ne li meni... Ne, ne, to je najpoštenije, pa nemam čemu, mislim, ja sam bio koordinator Saveza za promene, kome nikad niko nije dao jedan jedini cent. Znate što znači cent? Para, stara i ovo. Ne znam kakve veze ima, slučajno sam večeras obukao. Nikad u jednoj emisiji nisam obukao žute cipele, još sam malo pre Milanu Brodiću, bili smo u nekoj kafani sa nekim prijateljima, rekao nisam se pristojno obukao, idem da se presvučam, kažem, ona je, ovo je novogodišnja emisija, ležarna priča, zabavnog tipa i nema potrebe da se oblači. I zato sam došao ovako. Kad si ti mene video u žutim cipelama? Ko je tebe spominio? Kakve veze ima to sa revolucijom? Ja govorim o Đinđiću, ne govorim o tebi. U doba Hortija i Mađarske. Ja vam opet kažem, pogrešne ste ljude za to pitanje pitali. Ja nikad nisam imao račun na Kipru, nikad na Kipru nisam bio, nikad ni jednog jedinog dinara, dolara, marke nisam uzao ni od koga. 5. oktobar, kaže vam, nije mogao da bude finansiran s polja zbog toga što to nije pitanje para, nego je pitanje raspoloženja naroda. A ko je imao kakve veze materijalne, finansijske, s kim, gde, kako, s polja, unutra, to treba da pitate neke druge i to je najbolje da pitate one na osnovu čijeg izgleda, prostorija stranke, automobila koji ih voze, možete da zaključite da je takvo pitanje umesno. Ja se s vama Demokratska stranka Srbije je jedina stranka koja ima prostorije na autobuskoj stanici u Beogradu, veoma skromne, dva polovna automobila koji nekad rade, nekad ne rade. Vladan, vidite kako funkcioniše, ponaša se, živi. Prema tome, niste dobre ljude pitali za to. Ne, ne, samo nešto, da mi sad za nešto razjasnim. Stvar pitanja, ja vam govorim ono što mi je gospodin Čanak rekao dva dana uče ovoj emisiji, ja nemam razloga. Gospodine Protiću, imenom i prezimenom. Sada Neša kaže u mediji ovdje... Sad mi stavljam nezgodnu situaciju. Jesi ti rekao, gospođi, da smo mi uzeli pare? Jeste. Mogu ja da kažem? Pa ajde onda, mislim, stvarno... Ja sam otvorio pitanje načinog finansiranja kompletnih tih događanja. Je li tako bilo? Jeste. Da li sam ja po imence spominjao ljude koji su bili u svemu tome ili one koji su bili operativci koji su to radili? Po imence si spominjao da ste uzeli pare. Očigledno se nešto nismo razumeli. Ja sam govorio o operativcima, a tu nisam spominjao ovu gospodu. Operativci su nešto drugo. I krajnje je vreme da tu neke stvari razjasnimo. Evo recimo, ja ću dati jedan primjer. Moraš i voditi da tuži za klevetu sad. Ili ja moram da tužim tebe. Ne, ne, ja... U tome je stvar, gospodine Batić, u tome je stvar. Zato što mi je rekao imenom i prezimenom. Čekaj, njih sam spominjao imenom i prezimenom. Njih si spominjao imenom i prezimenom. Ja sam govorio operativcima. Da li sam ti pričao tom prilikom o onim skupovima koji su odigravani, oni nevladine škole za demokratiju i šta ja znam, gde su se u okviru kao nevladina škola o demokratiji, pa onda posle podne aktivni oficiri, ne znam, obaveštajnih službi, drže prvu pomoć za borbu u uličnim uslovima. Da li sam ti? Razvodnja o štemu, mislim. Samo ćemo zastati malo sa razgovorom i da, molim vas, dajte blok reklame. Ja ne mogu da verujem, stvarno. Ti normalno? Ja stvarno ne mogu da verujem. Dva dana pre toga rekao si Batić, rekao si Isakov, rekao si Milan Stavprotić, rekao si Đinđić, sve si mi rekao. I dogovorimo se da napravimo emisiju, i dogovorimo se da pričamo pošteno o politici, i sada sve poričaš. Pa ne, nego ću ja ti pričam ovako. Ti normalno? Pa ne, što si mi onda pričao tamo u plavoj frajli, to što si mi pričao? Ali treba da ti sad ponavljam? Pa ne, nego njima onda kaži. Stavi ljude na miru. Šta ja da ostavim ljude na miru, to si ti rekao. To si ti rekao onda. Pa ne, zato što sam treba da to pred njima kažeš. Vidi, vidi. Ti si imao sa mnom službeni sastanak kao sa novinarom, imam to pravo da objavim u medijima. I sutra mogu da objavim u medijima, su oni uzimali pare. Šta pričaš, bre? Kakav službeni sastanak? Jeste. Kakav službeni sastanak? U Staroj frajli. Što me... Plava frajla, to je on jede tamo stalo. Što me zoveš nasamo kada je službeni sastanak? Pa šta da te zovem, sa svedocima?
ti političar, ja novinar, imali smo službeni sastanak, ja se ne družimo privatno. Ti si novinar K. Kako god. Ne. Ali ja ne mogu da shvatim jednu stvar. I meni je žao sada zbog njih. Da? Meni je žao sada zbog njih, jer si rekao to, ja apsolutno imam pravo da to objavim u medijima. Apsolutno imam pravo. Kako? Lepo. Zašto? Jer to bio potpuni službeni sastanak. Nismo mi sedeli privatno se družili, pa ti meni u privatnim razgovorima govorio neke stvari. Nismo to radili. Nego si najslužbenije, dogovarali smo se o temi emisije. Pomenuo si njihovo ime i prezime. Pomenuo si kiparske račune, ne znam koje sve račune, Isakova, Đinđića, svi koji ste se tamo bazili po toj revoluciji. Kakve račune? Sada si iskalucinira. Govorio sam o tome sa kojih računa, a ne o računima. Ne, mislim, gospodine Batiću, vi to trebalo s njim da raščistite. Da mi još to da raščišćavam. Pa treba da raščistite to. On je to danas rekao meni, reći sutra ne znam kome. On kaže da nije rekao. I vi tako. Nego da vi to izmišljate. Pa da. Verujte njemu na reči. Pa ne verujem nikom. Ne znam kako to može da izgleda. Ona sutra može da kaže bilo kome, se povoći po štabi, pa se tužiti između sebe. Pa ne, što da se tuži, mislim. Pa da. Vi razgovarate u kafani, ko je uzeo pare, mislim, neverovatno je. Našli smo se u kafani, ili bio njegov zgodni moment u poslovnim obavezama da jede, ja sam došla tamo potpuni službeni sastanak. Saopštavim i sve to što mi je saopštio. Ja sam malo pre odgovorio, ko je uzeo pare preko tih računa i uopšte bilo kakve pare, neka da za lekove svoje deci. Ja nemam drugo šta da kažem. I super. A što se ne dogovorite onda u dosta više da pričate jedno isto? Nego ovaj priča ovo, vi pričate ovo. Gospodin, pošto mi ja da se dogovaram. Ja to sad prvi put čujem. Ja sam prvi put čula pre dva dana, samo što neće kaže to naglas. Ne, ali mislim, ne znam što vam je to toliko udobnije važno. Ne sadam što je to toliko bitno. O sad nije ni bitno, jel? Jel ti bitno? Pa ne, ali rekao si, ja ću to sve da obelodanim u javnosti, napravit ćemo super emisiju, ja ću sve to da kažem, konačno hoću da priznam. Rekao si, Bog mi je u saobraćaju nesreći sačuvao život, ne mogu više da trpim i hoću da kažem neke stvari. Jesi to rekao? Jesi li to rekao? Bog mi je u saobraćaju nesreći sačuvao život, ja hoću da kažem neke stvari. A da li ja mogu da izaberem kada ću ili ćeš taj ti da mi biraš kada ću? Onda kaže bar ovako off record da sam ja mirna. Nas dvojicu pozvali u ovu emisiju da bi nas on namazao govnim. To je vaš motiv onda bio. Ne. U stvari ovo je centralni motiv emisije. Ne, to uopšte nije centralni motiv emisije. Hoćete da učestvujem više u vašoj šugavoj emisiji. To uopšte nije centralni motiv emisije, on, ja, mi smo sugrađani. Našli smo se i onda mi je rekao, slušaj, obelodanit ću ti to, to i to. Ja kažem, je to obelodani. Jesam rekao što da sada uradi? Da. Lude ženo. Da. I sad te pravi lud. Alo, bre, ženo Božija, šta pričaš? Ili lud ili se pravi lud? Ne, ne, ali pazite vi kakav ste vi napravili scenariju za emisiju. Pošteno o politici, ili neki problem? Pa čekaj, pa ako nije problem. Ili problem da se priča pošteno o politici? Ne, pa što niste pozvali onda Isakova, sve tu bulumentu koji je on... Navodno. Da su uzeli par. Navodno. Nego meni pričate, nešto nas voli, to ste meni rekli. I molio je da nas dvojice budemo u emisiji. Pa on insistirao da vi budete. Ma nemojte. On insistirao. Jesi insistirao? Ne mogu da verujem. Što mi to radiš? Pa to ste mi vi rekli isto. Ne mogu da verujem. To ste vi meni rekli. Tako je, ali to se desilo posle toga. Da on traži da mi kao njegovi prijatelji budemo u emisiju. Tako je, mi smo posle toga pričali. Zato sam prišao da dođem u ovu emisiju. Tako je. Sad ću vas da išamaramo u ovoj emisiji. Sad ćete vidjeti kako ćete se provedati. Kad se uključe kamer. Znaš što to liči? Ovo je kič, totalno. Hvala ti. I neću u kiču više da učestvam. Hvala ti. I nemoj da me zovete. Vi mi pričaš da sam uzao paru. Gospodine Batiću, sačekajte samo sekundu. Sačekajte sekundu, ovo je skrivena kamera za koju smo zvani gospodin Čanak i ja. Vladane, šala je, jeboga ti. Odio te zagrli. Čestitam, znali smo da smo nisu kada. Vladane. Ja sam vidio, bre, da je nisu čutim. Odio te zagrli. Ja sam vidio, da je nisu čutim. Odio. Dogovoreno je. Šala je, idi u kurac. Pa istina je tražio da vi budete. To je istina. Da bi se ovo sve dogovorili. Pa ne, možda vaš da mi kaži da sam uzuzio. Znam. Šale, jeboga ti. Ja vidim bre da je nešto ono... Ovi se piče međusobno, jebote. Nešto nije u redu. Gimi, pa. Pa ne misliš, valjda jebote, da bi ja kreo tako oštro u pitku vatre. Pa ne oštro, nego mislim, pa da ti si. Pa mamu, pa jebote. Pokvaren, ono, i plava, frajla, i ručak, i poslovni, sad... Jo, vidi moj, kakav bre, plava, frajla, što te kukam zajebao? I još to, ono, ko se je u kukam, se ljudi te... Najbolje. Da ljudi. Pa ne što u redu ako izgledam na kameru. Hvala, ver. Pa što nas gleda? On je tražio.
tražio. On je tražio da vi budete. Dajte viski. Dajte viski. Mi se ne primi. Pa ne mogu da vas nateram u pičku da se provalite. A ne, ovo da je s Koštunicom, ja kažem incest, be to nema šanse. Pazi, prvo su probali s Koštunicom, pa to smo prvo probali, niste se primili. Ja šta ste radili. A da vam kažem, vi ste moja braća, reću vam zašto. Najbolje se ljudi poznaju kad ne veruju da neko nešto može da uradi. Vi me znate, ljudi me suviše dobro znaju, znaju da nešto ne može da se desi. Ali ja sam se dogodila na Koštunicu, oni su nisu primili, ja sam morala da pooštrim. Ma ne mogu da se primili ništa, ja ne mogu na drugu varijantu stranog kapitala u njihovim džepovima. Samo slabo to. Pa nema ko se ne bi primio na to, bre, da je uzelo ovo. Pa moralo je nešto na kraju. Prito meni sve u glavi, zašto bre nas dvojicu, bre, jebote, ovi se nadrpali, brate, ne znaju gde su i mi da poginemo. Je. Ali butkice. Pa nemoj ovo da snimate, bre, ljudi, nemoj ovo da puštate. Pazi, još mila priča, stranka na autobusni stanici. Kola vozimo razrušena. Pa sve istina. Pa sve istina. To smo se dogovarali. A on je rekao, hoću Batića isto protiv. Ne, ali ja ne mogu, daš. Zato što bi se ovi drugi napizdeli na tebe, jebote, da ti je bio tu Svilanović. Pa uzo bi ti ove štake, pa bi te polupo. Ja nisam ovaj. Ne žao. Pa znam. Možda ja nisam verovao ovo da si ti to rekao. Pa naravno. Ne htio da mi šamara još. To je cijel... Pa da. Pa da. A meni je... Mamu vam je. Pa ne mogu, pa kako drugačije? Meni je veselje, znaš, bilo, kaže, Tanja, ajde, kao, s kim hoćeš da napravim varijantu da ga malo obozimo. Sve ja nemam koga kad ste mi vidi najbliži, razumiješ? Kaže, neće, ovo je vašljivo, je misli, smrljivo, idem ja, mamu. Ne, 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 sad kad se uključe kamere, ovo, da vidite šta će da vam uraditi. Nagradi me, majko, Mila. Pa, eto ti kad pokušaš da ubaciš klipove. Ja, meni je sumnjivo od početka, šta nam bre ovaj viski nutkaju, jebi ga u emisiji. Dobre, nikad nije bilo, te donesite, ja kažem, neću, oni mi donesu. Ne, ne, ali prva deva je bio, je, znaš, zato se ja... Da, opustio, pa da se opustite. Ono, kao, bit će super. Pa da se opustite. Au, maj. I se ljudi. Ja uvek razmišljam kako se ovi moroni primaju na uskrinog. Kad gledam, neko gledaj me, Kola, primio se je. Vladane, se ljudi. A ja te branim, jesi vidio? Ti si moj brat i prijatelj, koalicija za uvek. Evo, nema šta. Ali ovo, inače, ovo mi se uvek strašno dopalo kao svađa. Jer je, to je inače način u kafani, znaš, to zove ciganska svađa. Ali pazi, sad ja kažem, kada je predogovarali se u staroj frajli, službeni razgovor jebate. Nije stara, plava frajla. Plava, nema veze, neka frajla. A šta kažeš za reakciju tipa, nisi ti novinar, ti si novinarka. I se ljutite? No, ne, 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 pošto što... Sad je gotovo. No, ne, nema veze, okej. Je u redu. Pa ne, ne, ali nisam očekivao da, da, okej. Mada je bilo na Pinku tih fora isto. Ne znam da li je bilo. Bilo je. To ne znam. Bilo je u nekoj emisiji isto. Odradili smo. Kako bre nismo provalili kad su i ovi bili na istoj emisiji bre pre nas. I meni prođe to kroz glas. Znaš zašto? Pa Tijana i ovaj David... Ista emisija, bre, bili pre nas. Pa bilo skrivena kamera? Pa 100%. Nije. Nije? Ne, vas smo samo navukli. Ali znaš šta je? Ona me pita, ono kao, koga da zovemo, ja kajem vas dvojicu. Pa kolice ljuti je bih. Ne, ne, zašto ste mi prijatelji? E, da, to je rekao. Pa ćete se, ono, opustiti, razumeš? Jer ne možeš navući da skrivena kamera kad ti je neko sad, da je tu neko od ovih kao, ono, s druge strane, onda si uvek, znaš, ono, zategni, znaš. Ali butkice... Ti prijavljaš butkice, to je istina. To sve istina. Sve živa istina, ljudi. A istina je da je davio ovoga što je upao pre njega drugim lipom. Ma nije davio, jeste psovo. Ali da je Velja teo na babu. To
istina. To je živa istina. Ali živa istina. Živa istina. Za dobro Srbije. Za dobro Srbije. Sve za ono, sve je spreman da se žrtvuje. Hoćemo još po jedan viski, možemo gore da odemo. Ajmo. Ej, hvala ćemo.